izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Dobrodošli u scenu. Nakon saobraćajne nesreće u kojoj je učestvovao Đorđe David, muzičar navodi, citiramo, "Đavoli me gone i uopšte mi nije dobro." To je samo deo njegovog obraćanja. U današnjoj sceni donosimo vam sve detalje sa konferencije. Potom vas vodimo na jednu, pre svega, bezbednu vožnju po gradu sa Majom Berović, ali i kroz modni ukus dve atraktivne plavuše. Za kraj današnje emisije donosimo vam razgovor sa našom glumicom koja je imala veliki izazov tokom svog poremećaja u ishrani. Ostanite uz nas. Đorđe David, iako nije kriv, ima doživotnu traumu. Maja Berović priprema nasledniku veliko slavlje. Jedna ima provokativan stil, dok druga priželjkuje bebu. Mateja Miloslavljević o svojoj velikoj borbi. Đorđe David održao je konferenciju za medije povodom saobraćajne nesreće u Severnoj Makedoniji u kojoj je učestvovao. Te kobne noći on je svojim automobilom naleteo na ženu i usmrtio je. Muzičar nije kriv, ali ima doživotnu traumu. Sudski proces će se odvijati u Kumanovu, a Đorđe David je do suđenja u obavezi da se jednom mesečno javlja tamošnjem tužilaštvu. Đorđe David se danas pojavio na konferenciji za medije koja je održana povodom nemilog događaja kada je usmrtio ženu na autoputu u Severnoj Makedoniji. Prvo hoću da javno prvi put izjavim saučešće gospodinu Afrimu koji izgubio suprugu u ovoj ružnoj priči i mislim da je njegova najveća muka zapravo koliko znam, čerka koja je sedela za volanom, koja je nepažnjom ušla u suprotnu traku autoputa. Naime, on je te večeri krenuo ka Beogradu i na samo kilometar i po od naplatne rampe dogodila se saobraćajna nesreća, koju je izazvala devojka koja je vozila u suprotnom smeru i sudarila se sa automobilom. Kako on ističe, te večeri je bila gusta magla i kolovoz je bio veoma klizav, što je dodatno usporavalo saobraćaj. Tu smanjujem brzinu, pritiskam kočnicu jer ulazim u taj mrak poludesno i u jednom trenutku samo mi se učini da nešto nije okej. Okay. Krajičkom oka, ali to je već kasno, to su fremovi, to su bukvalno mili, nanosekunde. Primećujem plavo-beli kaput i u tom trenutku se dešava udar. To kao da se paralelno sve tri radnje dešavaju. Motanje volana u desno, pritiskanje kočnice i udaranje u tu olupinu gde krajičkom oka kapiram da je plavo-beli kaput ispred mene, u koji isto tako udaram i koji nestaje. Dole je otprilike nagib nekih desetak metara. Auto kad se zaustavio dole, ja sam samo iskontrolisao sebe, ramenom zviznuo vrata, izašao napolje, uspetrao se nekako uz taj nagib na autoput i onda to što sam video, to je film, to je strašno. Kada je došao sebi i izašao iz svog automobila, video je kola hitne pomoći, koja su se našla na licu mesta i u tom trenutku nije znao šta se dešava. Na moje pitanje šta se desilo, žena koja mi je to prebijala rekla je, udarili ste ženu, ona je na mesto ostala mrtva i to je to. A šta mu je prvo prošlo kroz glavu nakon svega toga? Prvo sam okrenuo Anu i rekao šta se desilo i prvo šta sam pitao kako je Staša. Potom su ga odveli u urgentni centar gde su odradili analize krvi i urina kojima je utvrđeno da nije imao ni alkohola, ani nedozvoljenih supstanci. Ipak pretrpeo je velike traume i njegovo telo je doživelo šok. To su neke stvari i filmovi u mojoj glavi koje ja ne mogu da vam prepričam rečima, znate. Mislim da se i na meni vidi da sam fizički vidno propao, to je samo zbog toga što nema sna, realno, jer su to slike koje su tek počele da se vraćaju. Iako se sada vrati u srpsku prestonicu, on će morati da se jednomesečno do daljnjeg javlja tužilaštvu u Kumanovu. Tokom svega ovoga, reči utehe i podrška porodice, kolega i prijatelja mu je veoma značila.
ali ono što me je negde učinilo ponosnim i jakim u svemu ovome, to su ljudi iz žirija i ljudi iz produkcije. Uvek sam imao negde sumnju da sam ja neko ko je kao iz nekog rock'n'roll miljeja koji je tu došao. Međutim, koliko me ozbiljno shvataju i koliko su me prihvatili kao svog, to je... To je nešto što mi je jako važno bilo. Hvalim na tome, sa sve Saletom na čelu, Vestom koja je tu. Ovu priliku iskoristio je da se obrati Rasti, koji je osudio ovo što mu se dogodilo i imao je jasnu poruku za njega. Kad je Rasta u pitanju, prvo da kažem da sam ja, kad je njegova karijera u pitanju, imao neko pogrešno mišljenje do pre dve godine, dok se nije desio neki koncert u okviru festivala Hercegnovskog, gde sam shvatio kolika je on ozbiljna zvezda za određenu populaciju ljudi. A to što je napisao, nikog on nije povredio, ovo ono levo desno, mislim, to su sad improvizacije na temu. Ja ću samo reći, ovo što je on uradio, to je namera, a ovo što sam ja uradio je splet nesretnih okolnosti. Često se vodi polemika oko toga kakve su žene kao vozači. Maja Berović priznaje da se odlično snalazi u vožnji, a kako je auto njena druga kuća, u njemu uvek nosi sve što je potrebno. Pevačica i njen suprug pripremaju se i za proslavu drugog rođendana sina Lava, a otkriva nam i da li planiraju proširenje porodice. Nedavno je publiku iznenadila obradom Cecine duetske pesme, a sada planira da da novi život i svojoj staroj pesmi. Kojoj, saznaćete u nastavku. Zbog prirode svog posla, veliki deo života provodi na točkovima. A da li uspeva bar da odmara i spava dok putuje? Rijetko kad mi se desi da zaspim u autu, u avionu čak i da, posle par čaša vina, ali kada letimo te velike, duge letove, na primjer za Ameriku, ali ovako u autu kada se vozimo, rijetko kada. Kako je auto njena druga kuća, Maja u njemu uvek ima rezervnu garderobu u slučaju ako iskrsne nešto nepredviđeno. Ja sam neko ko za svaki svoj nastup nosi dve kombinacije, dva outfita i uvijek ima rezervne cipele, pošto sam neko ko mnogo skače na bini i često mi se desi da mi pukne štikla, tako da to je nešto što mora da mi se nađe pri ruci. Kaže da joj se dešavalo da joj štikla pukne tokom nastupa, a da li je nekada pala na bini? Jesam, to mi se desilo, Boga mi, davno, prije nekih sigurno 12-13 godina, na početku karijere sam pala u jednom klubu u Austriji. Pevačica za sebe kaže da je dobar vozač. Ja volim da vozim i jako mlada sam i položila, onog momenta kad sam mogla da polažem, položila sam i zaista sam neko ko voli da vozim. A kada sedne za volan, u autu nastaje prava žurka. Kod mene trešti muzika svaki put kad uđem u kola. Nedavno je sa Cecom prepevala pesmu Ne računaj na mene, a mi smo je pitali da li postoji neka njena pesma koju bi možda ponovo otpevala u nekom novom aranžmanu. Ne znam da li se sjećaš Sedativ. I da, i to su mi zaista onako često pisali fanovi da bi voljeli da vratim tu pjesmu na svoj repertoar, što sam ja i učinila. Ali eto, u zadnje vrijeme baš onako razmišljam da joj dam neki novi život i da možda uradim neki moderni aranžman i da je ponovo otpiva. Krajem meseca sin Lav napuniće dvije godine, a tim povodom mama mu sprema rođendansku žurku. Napravit ću mu malu žurku za njega i za njegove drugare, pošto je on stvarno, iako je tako mali, jako društveni, već ima puno društva, tako da ćemo slaviti kod kuće i bit će predivno. Zanimalo nas je i da li maleni Lav možda priželjkuje brata ili sestru.
On tek sad puni 2 godine. Ali voli bebe, vjeruj mi, morala sam da mu kupim bebu zato što stalno voli da se igra s bebom, da je nosa po kući i kad god vidi neku bebu, bilo gdje oduševi se. Tako da vjerujem da bi bilo sve super. Mada ne znam kako bi dijelio tu bebu s mamom, to bi već bio problem. Pevačica kaže da je od malena priželjkivala da ima veliku porodicu. Maštala sam o tome kako imam 3 djece. Možda baš zato što su moje tetke imale, svaka je imala po 3-4 djece i meni je to uvijek bilo predivno kad se tako jedna velika porodica sastane i uvijek mi je to onako bilo divno, ali Bože moj, vidjet ćemo. Biti atraktivna i uspešna, a još devojka u današnje vreme nije nimalo lako. Ema Radujko i Ksenija Knežević gde god da se pojave obaraju sve sa nogu. Ipak jedno je ljubav jača strana, dok druga ne može da izađe na kraj sa udvaračima. Provokativna Emina izdanja izazivaju kako dobre, tako i one loše komentare. Kako ona reaguje na sve to i šta na to kažu njeni roditelji, kao i to šta se dešava na njenom ljubavnom planu. Dok sa druge strane Ksenija priželjkuje veritbu, ali i bebu. Kada se spoje dve plavuše koje zrače harizmom i energijom, niko ne može ostati ravnodušan. Ovoga puta Ema Radujko je rešila da se obuče, a Ksenija Knežević da pokaže duge noge. Šta god uradile, problemi mogu nastati. Pa uvek nastanu problemi kako god okreneš. Pa ne znam, to je kao, pokušala sam da izimitiram one ikone 2000-itih R&B koje ja najviše volim i u tom fazonu sam htjela da bude i pesma i kao da dođem u tom duhu večeras u emisiju. Sad ne znam šta ti misliš, da li sam ja ubola ili nis? Definitivno jeste. Da li si video sve i lančiće i ove čizme? Pokušala sam i sa frizurom. Rekli bismo da su obe pun pogodak. Ipak o Eminim provokativnim izdanjima se piše i priča naširoko. Pa kako reaguju njeni roditelji? Ne kažu mi ništa, šta će da mi kažu, pritom ono što je nosim na nastupima, to je sve garderoba za scenu, to su kostimi. Tako da, trudim se da to ne bude, mislim, to kod nas na neki način, sorry, sad me malo ometaju, nije prihvaćeno, ali eto 1000 puta kažem, svugde u svetu je to normalno, zašto ne bi bilo normalno i kod nas? A šta Ksenijin tata kaže za njene stajlinge? Neće skroz u tom fazonu. On je ostao u 90. Tako da, mislim da bi se njemu svidalo. Nisam mu pokazala. Gledat će ovo večeras live emisiju, tako da će mi kaže. Nadamo se da nije i sa stavovima ostao u tim 90. godinama. Da. Dobro, on je onako pravi je čale. Šta ti onako najviše zamera? Šta mi zamera? Zato što sam lenja, kao zato što on zna moje potencijale i kao zašto se malo ne trgneš, zašto ovo, zašto ono, ali ja uvijek čekam taj neki pravi trenutak da mi se sve pogodi. To je, opet kažem, znaš, ono, svačiji put je drugačiji, neću ništa na silu da radim, makar me i nemalo, ne znam koji period, mislim, ako sam nasledila taj talenat, iskoristit ću ga sad ovako ili onako, videć. Mlade, atraktivne i uspešne devojke uvek će nailaziti na negativne komentare. Pa čitaju li ih uopšte? Pa, mislim, kada ima i pozitivnih, mora biti i negativnih, tako da ne mogu da ne primetim. Vidim sve što se piše. Ne reagujem. U početku? Nisam ni u početku, uvek sve isto. Znači, nekad znam da odgovorim neki komentar, bude mi zanimljivo da se šalim na sobstveni račun, a nekad mi je zanimljivo da odgovorim nekome ko baš lupi nešto što ne bi trebalo, ali uglavnom sa time ne bavim. Ema ne prestaje da na neki način šokira javnost, pa je tako sve iznenadila kada je na društvenim mrežama objavila snimak sa njenog nastupa na kom se poliva vodom na bini. Ne, nisam se pokajala, prosto super sam se provela, lupio me gas, sad se šalim. Ne, stvarno, meni to, eto, došlo mi je tako i bilo mi je lepo na mom nastupu, na svakom mi je lepo, onda se super provedem, pa reko, ajde, ono, kad smo već svi ludi, da budemo do kraja ludi. Jedan od najpoželjnijih sportista Dušan Vlahović je, kako i sama kaže, pisao. A jedno je sigurno, da su i sada sve devojke pozavidele na tome, a ona nije ni odreagovala. Da li bi sada povukla drugačiji potez? Nisam reagovala nikako, ali kažem opet, to je bilo baš davno i potpuno nebitna tema. Prvo komentarisala sam ga kao frajera, o tome ćemo. Ne, pa mislim, ne, nema potrebe za tim. Mislim, oni sad zauzet dečku, tako da
srećno im bilo, preslatki su, ja sam to jedino ispratila i to jedino videla. Za jednu plavušu emotivni status je poznat, a što se druge tiče... Ne, slobodna sam trenutno, tako mi iskreno najviše odgovara. To sa kim sam bila, to je već prošlo dosta vremena tad prošlo i mislim da je to već zastarala tema. Meni iskreno više je uopšte nezanimljiva. Ali sad sam trenutno slobodna. Ali kada se bližim, što se više bliži leto, to se menja. Znači, u tom momentu malo nas ometaju, da znate. Ali kako krene leto, tako sam ja polako bliže se nekoj vezi. Leto će nam brzo doći, pa ćemo videti da li će tako zaista biti. A kada je Ksenija u pitanju, jedino joj preostaju svadba i beba. Pa šta ona kaže na to? Pa zamišljam sebe naravno kao i svaka žena da se ostvarim kao majka, ali nije me čovjek ni zaprosio, tako da vidjet ćemo sve nekako svojim sledom. Aludiraš nešto kroz ovaj intervju? Ne aludiram ništa, nego me stalno smarate za tu svadbu. On čovjek vjerojatno je to negdje i pogledao i sve i dalje me nije. Tako da, eto, da, 8. godina je u pitanju, ali eto, ne, sad šalu na stranu. Nama to stvarno nije bitno. A to za majku i to doći će kad bude trebalo da dođe. Upravo tako, jer u životu ništa ne treba siliti. Sve dođe u svoje vreme. Serija Igra sudbine otvorila joj je mnoga vrata, ali i u život donela brojne prijatelje. Postala je prepoznatljiva kao Sofija, a najviše se raduje komentarima koje čuje kada prošeta pijacu. Mateja Milosavljević uživa u ljubavi sa kolegom, a pred našim objektivom je pričala o borbi sa bulimijom i o važnosti da se o bilo kom poremećaju govori javno, kao i o podršci najbližih koje nikada nije zakazala. Mlada glumica Matea Milosavljević deo je predstave Prijatelji, koja će uskoro biti pred publiku. Prije ju je pohvale kolega, ali iznad svega kritike, jer pomoć njih može da napreduje. Ja najviše volim kritike. Pohvale su okej, ali kritike su mi nekako značajnije, zato što nekako s kritikama mogu da menjam stvari i da napredujem. Postala je prepoznatljiva kao Sofija iz Igre sudbine, a ponosna je na čitavu glumačku ekipu tog ostvarenja, koja se dosta i izmenila. Dosta se promenilo i naravno da nam je žao, ali s druge strane mi se privatno družimo, tako da tu se ništa nije promenilo. Ne mogu da kažem, nova ekipa koja je došla, to su sve fenomenalni ljudi i glumci i zato i trajemo, mislim, još uvek trajemo. Sam taj projekat otvorio je mnoga vrata. Pre svega da me ljudi vide i samim tim, ne mogu sad da kažem što se tiče, da ja sam dobila ne znam koje projekte, ali nove, ali videli su me ljudi pre svega, a onda jesu mi se neka vrata otvorila i nekako mislim da su počela da se otvaraju zapravo. Tako da donela mi je Igra sudbine dosta toga lepog. Kroz uloge ju je publika zavolela i prihvatila, a najčešće joj prilaze dečica ili stariji ljudi. Najviše volim kad odem na pijacu, njih obožavam tamo, da, zato što kao, pa dobro, pa kaže, nisi tako zla kao što si u seriji. Taj prvi moment je uvek, zato što ja se trudim da, mislim, ne trudim, nego generalno ja sam vesela po prirodi i nasmejana i nekako volim da kad izađem na ulicu vidim nasmejane ljude, što nije baš česta pojava danas. Tako da i onda kad odem na pijacu sa njima se sito ispričam i zezam i to je uvek ta prva reakcija. Kako si ti vesela, kako si drugačija, pa ti nisi onako kao u seriji. Svojevremeno je imala problem sa bulimijom, o kojem je rešila da govori javno da bi pomogla onima koji prolaze kroz isto. Smatrala sam da ta tema i smatram i dalje da je ta tema jako važna i čekala sam samo trenutak da se prosto namesti i da ja sa tim budem potpuno okej, jer nije lako pričati o tome. Nisam želela nijednog trenutka da to ispadne kao neka... Sada ne znam kakva strašna priča i da me ljudi sažaljevaju, apsolutno ne. Samo sam želela da moja priča na neki način možda pomogne nekim osobama koje pate ili su patile i imaju problema sa bulimijom. Bulimija je ta
strašna stvar kao i anoreksija i malo se priča o tome i baš iz tog razloga sam žela da podelim svoju priču. Jer mislim da jedni drugima na taj način možemo i tekako da pomognemo. U teškim trenucima najviše je značila podrška najmilijih koja nikada nije izostala. Da, da nije njih bilo, ne znam kako bih. Ja sam stvarno, ono što ponavljam, presrećna zato što stvarno imam predivne ljude oko sebe i ta podrška i ljubav koju sam dobijala od njih apsolutno mi je samo ona bila vetar u leđa da mogu da budem ovde gde sam danas. To su situacije koje su užasno teške i bolne i prosto u tim trenucima nemate dovoljno svesti i snage da uopšte se suočite s tim i razne stvari vam prolaze kroz glavu i mislite da ta tuga i bol koju osjećate da prosto ne postoji način da se to prevaziđe, ali zahvaljujući svim tim ljudima, pa i mojim porodici, naravno, ja sam uspela i presrećna sam i preponosna. Mateo uživa u romansi sa kolegom Milošem Petrovićem, poznatim kao Trojpec, a ljubav se izrodila iz prijateljstva. Miloš i ja se znamo, pa ti sigurno nekih 10 godina, upoznali smo se Nadi Bojani tad i od tad nekako, ok, osetila se ta neka energija između nas dvoja, ali nikad se ništa nije desilo, sem prijateljstva koje se rodilo između nas dvoje. I eto, nekih 10 godina kasnije smo, eto, prosto shvatili da imamo prijateljstvo, ajde vidimo sad kako je malo ljubavi. To bi bilo sve za danas. Sa nekim novim pričama o poznatima vidimo se i sutra na istom mestu i u isto ovo vreme. Hvala vam na pažnji i doviđenja.